Sutra izlazi konkurs po kome će sva pravna lica i preduzetnici koji izvoze i koji samim time poboljšavaju spoljno-trgovinski bilans ove zemlje biti u prilici da dobiju kredite po 2 do 3 puta povoljnijoj kamatnoj stopi nego kod komercijalnih banaka, dakle izuzetno povoljne kredite. 400 miliona dinara je vredna ova kreditna linija i krediti će biti plasirani do 200.000 evra. Oni će omogućiti brži, snažniji izvoz našim poljoprivrednicima, našim proizvođačima, a rok vraćanja je 6 meseci, tako da praktično ta godišnja kamatna stopa od 4 meseca se smanjuje na 2%, dakle 2% će biti iznos kamate koji će plaćati poslovni ljudi, pravna lica, preduzetnici, poljoprivrednici koji žele da izvoze i koji imaju načina da svoj proizvod plasiraju na stranim tržištima. Jedino na takav način mi zaista možemo da poboljšamo ekonomsku situaciju u zemlji. Do kraja godine ćemo negde oko 1.200.000.000 dinara usmeravati pored izvoznih programa, u programe razvoja poljoprivrede, u programe razvoja malih i srednjih preduzeća. Dakle, poljoprivreda i privreda jesu naša šansa, proizvodnja jeste naša šansa i izvoz je nešto bez čega iz krize izaći nećemo. Do kraja godine oko 1.200.000.000 dinara će biti plasirano preko razvojnog fonda. Potencijal iznosi više milijardi u narednim godinama koje će biti investirane. Mi ćemo i sve uštede koje smo, zahvaljujući tome što smo smanjili administraciju u pokrajini, usmeravati upravo u razvojne namene i taj fond će biti neizostavan instrument podrške poljoprivredi, malim i srednjim preduzećima i izvoznicima kojih ima malo i kojima je zaista potrebna podrška države.